Pred kraj vesti vodimo vas na izložbu. Prvi put posle 30 godina studenti Fakulteta primenjenih nauka dobili su priliku da rade na najkvalitetnijem takozvanom kararskom mermeru velikog formata i iskoristili su priliku na najbolji način. O tome svedoči izložba 10 od mermera koja je otvorena večeras na platovu ispred Filozofskog fakulteta i moći će da se pogleda narednih 10 dana. 23 tone najkvalitetnijeg italijanskog mermera, pod čekićem i dletom mladih umetnika, dobile su potpuno nov život. Svoju unutrašnju energiju, snove, težnje, ali i strahove utkali su u 10 skulptura, impozantnih veličina i oblika, koje posetioci izložbe nisu ostavile ravnodušnim. Dopada mi se u celini kako je organizovano i postavka i cela koncepcija i sve u svemu mislim da je jako dobra ideja. Mislim da su se deca pokazala, da je svako od njih našao neki svoj put i već se vidi šta će ko u budućnosti da radi, koje forme im se dopadaju. A malo kao ponosna majka jednostavno nisam možda ni dovoljno svesna njihovog kvaliteta. Odlično odrađeno, snašli su se lepo u materijalu, tako da izložba po meni je uspešna. Oni koji su imali prilike da u improvizovanom ateljeu ove jeseni dotaknu i ostave trajni pečat na plemenitom kamenu, motivaciju nisu morali mnogo da traže, jer sama činjenica da im se pružila prilika koju mnogi već afirmisani vajari za ceo život nisu dobili, bila je više nego dovoljan podstrek. Daleko od toga da je ovo bilo lako nešto za izvesti. Mesec i po dana smo radili vrlo intenzivno, od nekih 8 ujutru do pa 7 uveče. Ali je divno. Mislim, bez obzira da sav taj napor isplati se na kraju kada se vidi proizvod tog cijelog rada. Sigurno da će puno značiti i za mene i za moje kolege i jedan korak napred smo ostvarili, ja sam ostvario, želim da se bavim kamenom, želim da, pored kamena, želim i da se bavim drvetom, radom u drvetu, tako da mi je ovo jako bitno. Iskustvo je neprocenljivo, a čast je velika da budete odabrani u tih 10 koji će raditi tako nešto, u takav projekat tih razmera. Da su već napravili veliki korak za buduću karijeru i stekli neprocenljivo iskustvo, potvrdio i profesor Goran Čpajak, koji je kao istaknuti vajar bio njihov glavni mentor. Ovo je praktično jedna nadgradnja za njih, jedan praktično put od papira, od ideje, skice, preko modela do realizacije u materijalu i na kraju izložbe. Znači, to je vrlo edukativno za njih i vrlo pozitivno. Izložbu 10 od mermera na platovu ispred Filozofskog fakulteta. Svi zainteresovani moći će da vide do 2. decembra.